Milica. Ajde, thumbnail. Ajde. Anđela, dođi, ti moraš da budeš blizu. Blizu sam. Ne, se bliži se, stani ovdje. Ne, dođi vamo, ti se spusti. Aha, te skinu slušalice. Ne. A šta ovo radi? Čekajte, nisam A kao se stavimo lepo slušalice? Retardirano. Pa nemaš. Jebi ga, ko ti kriš da nisi ponela? Da pomerim tako silno pomerim. A Milice, možemo sada pustiti muziku? Možemo sada da... Neko pa... Crazy things I've learned. Ajde, da krećemo video. If I lose myself tonight. Reci čao ljudi. Reci čao ljudi. Anđela, izašla si iz kadra, približi se. Kako ja da izađem iz kadra? Jebote. Mogu samo ovako. Okej. Anđela, počni video. Anđela, počni video. Da počnem video? Da, reci čao ljudi to. Ćao ljudi. Ovo je Miličin drugi video sa nama. Nadam se da ste svi uzbudljivi, pa što sam ja ovo. Uzbudljivi. Uzbuđeni manje. Što ovo ide uživo? Ne ide uživo. Nego kao, mogu ovako. Ne. I tako, mi ćemo da radimo sada Whisper Challenge. Ali kao gluvi telefoni. Nećemo samo nas dve, nego gluvi telefoni. Vidjet ćete kako to izgleda. Ali biće sad. Da, s Anđelom. Tražili ste mi još videa sa njih 3, pogotovo s Anđelom. Tako da izvolite. A te ja inače naporno. Anja inače mnogo... Što ste rekli za Anđu? Napaljena. Da, napaljena. A te je naporno. Anđela se voli kad nikad ništa nije bilo u životu. Anja je mnogo isfolirana. A dobro, a u svakom slučaju hvala vam svima na divnim komentarima. Anđela su svi komentari bili divni. Pa je. Anđela Cari, ne, nisu svi divni bili. Tvoj brat je komentarisao Anđela bot. Pa da je rekao mami mora da obriše. Prvo te, a ja. Znači kako ide, znači kako ide. Stavi slušalice, Da. evo ti slušalice. I nemojte da gasite muziku. Ja stavljam slušalice, ne. Znači nemojte sa strane da gasite muziku i... Jel me slušaš? Da. Nemojte sa strane da gasite muziku, nego je pojenta da ništa ne čujete. A i čekaj, i kad kome prvo govoriš? A? Kome ćeš prvo? Tej. I šta onda, tej kažeš? I onda te... nisi slušala pravila. Slušam, ajde. Dobro, što ne sjećam. Znači ti kada budeš stavila slušalice i čuješ ono što ti ja kažem, nemoj to da ponoviš. I onda ćeš ti to ponoviti nekom drugom. Ko gluvi telefon. Znači ono što ti skontaš, nemoj kažeš... Naglas, da. Šta će ti pustim? Ajde. Da pustimo i mi. Da. Jel čuješ nešto? Jel čuješ nešto? Drži. I pomerite se vas dve iz kadra. Pomeri se iz kadra, glupačo. Pomeri se! I ti isto i ja slušam, Milice. Pomeri se. Ma već iz kadra, glupaču, nisi poštena na kameri. Tamo se pomeri. I ti, Anđela? Beži iz kadra. Čokančićem ću te, čokančićem ćeš me. Skontala sam. Jel ništa nisi čula? A? Jel ništa nisi čula? Ne, skontala sam. Okej. Momčilo voli Parize. Neću to da kažem. Pa ne treba da kažem. Samo jesi skontala što sam rekla. Jesi skontala što sam rekla? Da. Okej, onda ništa. Neću to da kažem. Šta ti radi? On se ne igra. Nije u redu, on se ne igra, nova reč. Nema Momčilo voli Milicu. Pa nema veze sada. Momčilo voli Milicu. Imaš još jednom samo da govoriš. Jesi razumela? Nisi? Opet da kažem. Da. Ajde. Momčilo voli Milicu. Milica, Anđela, meni... Stop, to je to, ne možeš. To je to, brate, ne možeš. Sad moraš da kažeš što si čula. Čula sam... Šta si čula? Nešto čak, nešto tako. Ajde ti šta si rekla. Rekla mi je nešto...
čarap, blabu, nešto. Ja se što sam rekla. Ti da vam kažeš šta je bila rečenica? Ajde. Čokačiće, ćete čokačiće. Ona je meni rekla momčilo voli Milicu. Ne, ona je rekla momčilo voli Parize. Sada Anja, prva ti sad govoriš meni i onda... A ja ću slušam muziku. Da izađemo čas, da idete tamo. A što da izađemo uzad? Ma zato što me nervirate. Sami da smislim. Ma dobrodošla si uz malo dima i crvenog kamina. Ovo bih da zapamtim kao večer što mi prija uz malo dima. Vas sve čutite, nemojte da pevate i izađete, idete u hodnik. Dobro, ponovi još jednom. Riba voli roletne. Ponovi još jednom. Voli roletne. Mukni. Riba voli roletne. Aha, to ih trebam da pričam. Ne, zaboravim ovo ćemo sljedeći. Riba voli roletne. Riba voli roletne. Ajde, nek dođe neko drugi. Okej, sad ne znam što sam čula, ali... Željance, najbolje. Aj, zovi. Ovo je bila najgluplja rečenica u istoriji rečenica koju sam ja snimila. Sada ide Tea. Kako da je bitno? Tea ti ideš. Nije bitno. Ne, bitno je. Ovo je bila najgluplja rečenica. Ja tek pričam. Amen, ajde. Ovo je bila najgluplja rečenica u istoriji rečenica. Iva voli sarmu. Ajde, Anđela, sedi. Šta si to? Stani. Anja voli pokovane viršle. Opet. Anja voli pokovane viršle. Aca voli pokrič. Pokriče! Beži iz kadra. Anja! Beži iz kadra. Where is who you are. Milice, sve čujem. Možda im pojačam. Moraš da mi pojačaš, a? Možda im pojačam. Đorđe jede 2 jaja. Čekajte! Šoša jede 2 jaja. Čula sam nešto, možda čujem ako sve što. Kad si čuo šta rekao? Čekam. Teo Čekam. Ajde. To. Šoša jede 2 jaja. Pa, to sam... Nije pustila. Pustila, to sam tebi ja rekla. Pa da, pa ja tebi... Ja ne govorim ono što si ti meni rekao, što sam ja razumela. She said she's bad though. Je tako? Ne. Pa aj Pričaj! Milice, jer tako da sad Anđela smišlja novu reč? She said she's bad though. Ili ono što... Ili ne, tako da ja govorim manje ono što sam ja razumela što je meni te rekla. Da. Pa šta moramo čita? Šoša jede 2 jaja. Opet. Šoša jede 2 jaja. Opet. Pa brati imaš nemaš jednom. Šoša jede 2 jaja. Saša jede batak. Ja sam pogodila. Ti možeš da skidaš slušanje. Is this Da kažem da sam čula. Saša jede batak. Something real. Saša jebe batak. Ponovi. Saša jebe batak. Saša jede patike. Saša jede batak. Saša jede patke. Saša jede batak. To nema. Saša jede batak. To je to, ajde. A šta je bila rečenica? Đorđe jede 2 jaja. A ja ne što sam ja rekla, Šoša voli... Šoša jede 2 jaja. Šoša. Okej. Ajde, I sad ko ja je još pričam. ostao da nije smišljao? Ja i Da. Anja. A ne, samo Anja je smišljala. Me čuješ? Me čuješ? Bućkuriš. Patliđani su ljubičasti i debeli. Ana Marija, obrve... No... Ćut. Teja, jesi stavila? Teja. Da. Patliđani su debeli i ljubičasti.
Čoganči ćete čekat. Sanja, opet. Imaš još jednu šansu. Patlidžani su debeli i ljubičasti. Patike su mi ljubičaste. Gotovo. Sad ti govoriš Milici. Skini to. I meni ovo ne ide. Ajde, Anja. Patike su ti ljubičaste. Ponovi. Patike su ti ljubičaste. Mali žuti kines. Patike su ti ljubičaste. Mali žuti kines jede pirinač. Patike su ti ljubičaste. Mali žuti dečak ima balan. To je to, nema više šanse. Još jedno ima. Ajde ponovi, ajde još jedno. Patike su ti ljubičaste. Matine patike su ljubičaste. Ne, to je to, gotovo. Matine patike su ljubičaste. Anđela, ti kao ne kažeš nije glupača kao ne kapiram da se puni tako. Petra bere pečurke. Matine patike su ljubičaste. Ljubičaste. Još jedno. Matine patike su ljubičaste. Ovako. Petra i Matija su ljubičasti. Anđela, šta je to rečenica? Patlidžani su debeli i ljubičasti. Ja razumjela Petra i Matija su ljubičasti. Znaš što je ovo rekla? Šta? Što ti je rekla? Patike su ti ljubičaste. To imamo samo jedan pogođen. I to je Milica. I to je treći put. Idemo na Čomi Boni. Čekaj, sad moramo da se odjavimo, sedite. Ajde. Ajde, možda ostaneš na Ti mi je pola. telefon. Ajde, Anja. Evo. Ostani na pola. Goodbye, my dear friends. Anđela, možeš i ti slobodno. Što je te? Ti možeš i ti ideš van kada, šalim sluš. Reci sad, ajde, ko će da se odjavi? Ajde, evo ja ću. Odjavljujem. Evo ja ću sad jedem. Hvala što ste gledali ovaj video. Obavezno lajkujte za još videa sa mnom, Teom i Anđelom. Također zapratite nas na Instagramu. Ja se zovem Anja Mirković, sve zajedno. Rosavljević Tea i Tomić CC Anđela. Toliko. Neće ti preći. Viš da je opet na mene. Ja viš da je prešlo. Da, subscribe-ujte također na Miličin kanal i da vam kažem ja isto imam kanal, zovem Sanja Mirković. Ima 0 videa, ali obećam uskoro da će biti jedan, mislim, bit će video. Tako da eto, Dobro, Anja, ajde. osjećam Milica Lingo. Linkove! U opisu ćete imati linkove, znači zapratite mene na Instagramu i ostalim stvarima i njih isto. Biće, da, sad imamo sljedeći video sa njih 3. Tako da to će biti uskoro postavljeno. Radi se da vas video, subscribe-ujte. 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 Anja, radi se da to je bilo to, vidimo u sljedećem videu. Ćao i preklopi ruku. Vaši. To je bilo to za ovaj video i vidimo se u sljedećem. Ćao! Flying through the stars, I hope this night will last forever.